take me. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Ja sam Mare i danas ćemo raditi 1 second challenge. Nisam rekao 1 second. Nema veze. I ovaj challenge neću raditi sam, već imam pomoć mog brata Nikole. Pozdrav svima. Kako funkcioniše dakle ovaj challenge? Imamo po 3 pesme i samo 1 sekund puštamo pesmu. Znači traje 1 sekund i treba da pogodimo koja je ta pesma. To će biti prva runda. A u drugoj rundi imamo još po 3 pesme i čitat ćemo kao jedan stih, ali najnormalnije čitanje i također treba da pogodimo koja je to pesma. Onaj ko bude izgubio mora da popije živo jaje, brate. To nije očekivao, ali vidjet ćemo i to ćemo da snimimo sve. To nisi rekao. A? Nisi mi rekao. Pa nisam, moram malo iznenađenje neko, pa šta si mi? Ko će prvi, Paprikamen Makazinom? Klasika, kao i uvek, ajde. Paprikamen Makaze. Ajde. Pa šta sad, ajde. Znači ti... Pogađam prvi. Da. Ajde. Ti pogađaš prvi? Pa da. Dobro, ajde. I prvu pesmu koju mora da pogodi je sljedeća. Pojačaj do kraja. Dobro, ovo ne računam, ajde. Zvuk mog Vatika. Dobro, ovo je bilo lakša. Ovo je bilo lakša. Evo, to, ajde. Sad sam ja, na redu. Čekaj, ali isto počinje? Pa, da vidio, ajde. I daj sve noćas pomešaj, jel tako je? Pa stalno pomešaš kako zove pesma, ajde. Čekaj. To je isto Vuk Mob. I Marko Moreno. Evo tako? Te bra, ako si pogrešio šta sam, nije tačno broj. Nije tačno? Čekaj, imam još jedan pokušaj. Pa jeste sad, 2 pokušaja, ajde to. Dobro, ajde. Zato što ne slušam te pesme, znaš da ne slušam. Ne slušaš buraz, ono. Pa, mislim ono. Ne znam, ne mogu da se setim, evo te, ne znam. DJ Šovi Vlada Matović, pakao je raj. Oh my god! Nas! Znači, 1 poen za tebe. Alako, znaš ovo, Konkurentni komfort. A dobro, ja sam tebi lakše pesme, ne mogu, nisam teo sad neke koje baš nećeš znati, mogu sam mislim da izaberem, ali... Buraz, a šta neću fora, bre. Što si ti meni izabrao sve koje nećeš znati? Ne, što sam ti izabrao, brate, istu pesmu. Jesam ti rekao da ćemo istu pesmu, makar evo da izaberamo. Sam ti rekao. Istu pesmu? Da, evo Konkurentni komfort, brate. Pa nisi trebao da mi kažeš, da pogodim to, da. Ne, biti, sad ću naći neku drugu, ajde evo ovo. Opet isto, pa stavimo sve od da video, ne. To je Cobi. Čekaj. Oh my god, da sam ušao u ovu igri. Te bra, ono, slušam ovu pesmu, ovo bojica, ono. Cobi, jesi ti radio traku? Kako kreće? Cobi radio nogima traku. Kako kreće, zaboravio sam. Ja sam zaboravio sam kako krenula. Ajde, to ti ja nisam. Čekaj! Ja živim tamo. To je MCN, ono kralj podzemlja. Da, jes. Je tako? To je to. Znači 1-1. Ne, ali ono si... 2-1 za mene, ja sam pogodio. A ti si pogodio... Da, 2-1, pardon, dobro. Čekaj mi kako se radi. Kako čekaj. Ne, vidim u tebi, ali nema teorije da se setiš. Ajde, ne znam da sam. Ša, top model. Brate, znači ne... A kad sam kunti se kad se teo kažem ša, samo eto mislim. Pa ne, pa to je njegov, prepoznatljivo. Sad tebi treća postavljaš, tako, posljednji? Sad treći. I 2-2. Joj, pazi ovo sad, brate. Neće pogoditi nikad. Really, nigga? Oh my god, ne mogu! Pa nema šanse. Ovo je Nikolija. Pa mu za pesmu. Jeste, Nikolija.
Pa to. To je i sa Reljom i Vontom ono. Nije? Nije? A to je onda sama Nikolija peva. Pa to, ako nisi onda sam. Pa nije ba to s nekim drugim. A znam da, a ne slušam nju, brate, rekao sam ti da ne slušam. A meni ja jedinu njenu pesmu koju znam je ona ti pucaj, zbog nas ova sad posljedna pesma. Znam, a... Ja mislim da je gotovo ljudi. Odnosim pobedu. Lagano. A odnosiš kad si mi te šugave pesme dao. Ne znaš, opasna igra. Joooo! Idemo sada u drugu rundu. Čitamo po stih najnormalnije. Nećemo puštati muziku pa ćemo da vidimo da li ćemo da pogodimo. Plazma TV, kožni krevet, gazde i kirije, džipovi felne. Oh my god. Ja tu pesmu slušam inače, znam pesmu. Pa, ovo je isto stari hit bio, ono, nije baš nova pesma. Ali je znaš. Evo to ako nije Relja, ne znam. Nije. Nije? Čekaj. Guys, kiri. Čekaj. Čekaj. Ne znam. Rasta i Dado Balkan, ma. Vrate. Nisam znao da je đavo u blizini. Gas sam dao u krivini. Relja? Jeste? Ja znam, ajde, kaži cijelo ime pa ću ti reći. Relja, ono, trošim pare. Jeste. Idemo! Lagano zove me da svratim i nije bitno koliko je sati. Ponekad, čak i noću oko 2-3, voli da mi skine bade mantil. A dobro, Rasta hoće. A namjerno sam neko malo popularniji, znači ne bi pogodio nikad. Ako ovo ne budeš znao. Evo, znači, bataljujemo, brate, igru. Come on! Navukao sam se, neću na skidanje, ekipa je u klubu, znači kidanje. Joj, čekaj. Neću nikad pogoditi. Ne zajebaj. Connect! Na meni Versace, one me žele na svaki način, upali TV, tu ćeš me naći. Tak, gdje si ti tu pesmu iskopao? Izašlo mi na rekomende do nas od strane, ja slučajno kliknu, brat. Rekao, ajde kad već izašlo ovo, rekao, ajde izaberemo. Jelena, i on folira, Ne mogu da verujem da si se setio. Oh my god! Ajde, ja ste možda malo težu pesmu dali. Čim kažeš to, znači neću pogoditi. Nije, pa možda pogodiš, aj iskreno. U venama je alkohol što leči ovu bol, sve te žene oko mene čine zlo, ja nisam loš. To je rimski korona. Da, a Jest? to je pesma. Pa jebi ga, brate, ne slušam ih, jebote, nisam tvoj. Ne, malo drugačije. Ima još jedna reći pre toga. Noćas nisam tvoj. Sva sreća pa je novija pesma, zato je znam, inače ne bi znao. I ljudi, završili smo pogađanje pesama, bit će nerešen rezultat. Sva sreća, niko neće morati da popije jaje. A htio da me namesti da ulobi, nemam fakta. Iskreno, hteo sam da popije jaje, da mu namestim, ali eto, nisam uspeo. Rezultat je nerešen, tako da nadam se da vam se svidio ovaj video. Kako jeste, ostavite like. Hajde da probamo da skupimo 20 lajkova. Ma šta 20, hoću milion lajkova, bre! I naravno svi koji ste novi na kanalu, obavezno se subscribeujte ako želite da vidite još mojih klipova. I to bi bilo to, ljudi, a mi se onda vidimo u sljedećem videu. Ćao!